Ćao, ja sam Milijan. Želim da vam pokažem da škola može biti zabavna. Danas recitujem pesmicu Dobar drug ti vredi više. Dobar drug ti vredi više. I od sunca, i od kiše, i od šume, i od hleba. Dobar drug ti uvek treba. Kad naiđu brige mnoge, nema leka osim sloge. I u dobru i u bedi, drugarstvo ti zlata vredi. Ako imaš dobrog druga, nevolja će brzo proći. Kad najdje bolest tuga, bez poziva drug će doći. Drug će uvek naći reči, tvoje tuge da zaleči.